ta širina, evo sad nam je interesantna Gradina i granični prelaz i znate da su gužve, evo od jutra spokušavamo i nismo ju dobili. Ukoliko znači dobijemo dobru informaciju, ona može i sad, kad se nađe prostora, da ide uključenje, ako je neka ekskluziva u pitanju. Tokom vikenda imamo dežurstva, onda radimo program, o to je da ljudi spavaju, to je jednočasovni program koji smo najavili, imali smo od prethodnog dana vaše razgovore što smo mogli da pustimo. Prija se, priča se razvija po potrebama, po aktualnostima toga dana, no ja posle toga se, da kažem, negde zavisi do 11 časova, uglavnom do 10 završimo program, ali da update-uje vesti, ubacuje ukoliko ima nešto novo, menja da ne bismo išli zastaralo ovom. Bilo je bići i tako, i to kad izađeš iz unutarnjeg programa, s obzirom da smo, znači, da kažemo, privatna firma, nismo javna služba.